To ne sad pričamo o tome, ne vidim, to ti je bolna tema, ti si muška, ja to razumem, nisam ja ovaj... Baš me boli ona stvar. Da, naravno da mislim, ali mislim da nema potrebe, ne vidim zbog čega, mene Slobodan zaista ne zanima u tom smislu, ne znam zbog čega bi Luna bila ljubomorna, to mora da vidi sa njim. Ti misliš da sam ja ljubomorna? Ja zaista, niti želim da imam nešto sa njim, meni je samo krivo, normalno da se steži, normalno da mi nije sve jedno u tom smislu, zato što mi se desilo nešto što ne bi nikom poželjala, to je sigurno. I on je bio moj najbolji prijatelj i teško je sad odjednom da nemaš tu osobu pored sebe. Ali ja sam rekao, kako sam se više ovde shvatam da je to možda bio najgori mogući način, ali najbolji mogući potez, očigledno, u njegovom životu, što je meni uradio. Tako da ne znam zašto bi bila ljubomorna, ne bi trebala, ali smatram da je. Da. Dobro, da li ti je bilo krivo?